Poštovani gledaoci, počinje informativni program. Za početak da čujemo kratak pregled najvažnijih vesti. Svečano su puštene u saobraćaj dve novoasfaltirane ulice u selu Šetonje, opština Petrovac. Dan pešačenja obeležen je i u Petrovcu na Mlavi. Baletsko-plesni spektakl Flash Dance u sportskom centru Petrovac. Održana je promocija mini rukometa na gradskom trgu u Petrovcu. U Novoj Pazovi je nastupilo pozorište Bata Bulić iz Petrovca na Mlavi. U galeriji Krug u Petrovcu otvorena je izložba slike, nakiti i skulpture. U ponedeljak 17. septembra rukovodstvo opštine Petrovac na čelu sa predsjednikom opštine Duškom Nedinićem i predsjednikom skupštine opštine Milančetom Aćimovićem svečano su pustili u saobraćaj dve novoasfaltirane ulice u selu Šetonje. Evo danas smo u Šetonju i dalje radimo punom parom. Realizujemo program sanacije, adaptacije i rekonstrukcije lokalnih puteva u opštini Petrovac na Mlavi. Danas slavimo i otvaramo Šetonje, intenzivno se radi Bistrica, intenzivno se radi Oreškovica, intenzivno se rade i druga mesta na području opštine Petrovac na Mlavi koje smo predvideli ovim planom. Koristim ponovo ovu priliku da se zahvalim Vladi Republike Srbije, pogotovo Ministarstvu privrede, predsjedniku Republike Aleksandru Vučiću za sve što su učinili za nas u ovim teškim vremenima i za sve što su nam pružili priliku da se opština Petrovac na Mlavi uz njihovu pomoć intenzivno razvija. Želim ovom prilikom da kažem da i dalje marljivo radimo, da znamo šta je naš zadatak, da nikakav uspeh neće da nas zaustavi, jer mi moramo zarad interesa građana opštine Petrovac na Mlavi da radimo intenzivno. Evo sutra smo u Burovcu gde posećujemo radovi na rekonstrukciji škole u Burovcu, zatim intenzivno se radi put Petrovac-Krepoljin i ja se nadam da ćemo ispuniti sva očekivanja građana opštine Petrovac na Mlavi. Evo ja imam ovde dvojnu ulogu, da sam ispred tima opštine Petrovac na Mlavi koja radi ovo sve što je naveo predsjednik opštine, a ujedno sam i domaćin ovde u Šetonju. U Šetonju su urađene dve ulice u dužini od 250 metara i ja koristim ovu priliku da se zahvalim čitavom timu rukovodstva opštine Petrovac na Mlavi, a posebno prisutnom predsedniku opštine Dušku Nedeniću, koji je sa navedenim institucijama bio i kontakt osoba i čovjek koji je i uspeo da izdejstvuje ova sredstva, da smo ove godine kao i prethodne godine mnogo radili na unapređenju infrastrukture u našoj opštini. Kao što je rekao, kreću radovi oko obnove škola, kreće javna nabavka i ovde u Šetonju gde se nalazimo u vrednosti od 30 miliona i 800.000 za rekonstrukciju ambulante. U Bistrici se radi i sve ovo, da ne ponavljam, još jednom hvala čitavom timu, hvala predsedniku opštine i hvala republičkim institucijama koje nas nisu zaboravile, a mi se trudimo da opštinu razvijamo ravnomerno, da u svim mestima i u samom gradu izvodimo radove u toku svake godine, tako da niko ne bude od nas zapostavljen. Dan pešačenja obeležen je u Petrovcu na Mlavi. Posle prepešačene staze od 4200 metara, druženje je nastavljeno u gradskom parku. Svi smo danas gosti planinarskog društva Ornjak, koji je organizovalo sve ovo. Mnogo je lepo kada se vidi da mnogo dece, da mnogo i ljudi iz sveta je uzelo učešće u ovoj priči. Ja bih hteo da pohvalim planinarsko društvo i Dejana Antića i njegove ljude koji su učestvovali u organizaciji na ovakvoj priči i da im se zahvalim na gostoprimstvu. Okupili smo se danas ovde povodom dana pešačenja u Srbiji, veliki je odziv. Ja bih se zahvalio svim učesnicima koji su došli. Došla su nam većinom školska deca, školskog uzrasta. Evo vidite, ovde ima dosta dece, izviđači su došli organizovano i ima građana svih uzrasta.
ideje je da ovaj dan pešačenja podstakne ljude da pešače. Inače, znači i kad ne bude, kad nije dan pešačenja, ova staza koju smo pripremili, vidjet ćete, počnete sa nama, jako je lepa, atraktivna za pešačenje. I nadamo se da će ljudi koristiti van ovog dana pešačenja, da će to preći jednu zdravu životnu naviku, da se jednostavno više krećemo svi. Inače, Planinarsko društvo Gornjak organizuje svakog vikenda, imamo, da kažem, pešačke akcije, planinarske, znači ova akcija danas nije klasična planinarska, idemo tu na brdo da prošetamo, nije zahtevna staza, jako je lagana, 4,2 km, za mlađe osnovce 2 km, i to ćemo preći za otprilike jedan sat laganog hoda. Inače, svake nedelje imamo neke planinarske akcije, pa pozivam ljude, danas će da se upoznaju kako izgleda jedna planinarska staza, jer je na planinarski način markirana i označena, i pozivam da se i kasnije priduže planinarskom društvu, ako im se bude svidelo, mogu da nastave sa planinarenjem. Posle ove šetnje u parku imamo demonstraciju sportskog penjanja i planinarenja. Iznećemo planinarsku opremu da se ljudi upoznaju, da vide kako izgleda. Imaćemo jednu malu veštačku stenu gde deca mogu i odrasli mogu da se penju, da probaju. I imaćemo jedan zip line, to jest uže razapeto na dve visinske razlike gde deca mogu da se spuste koturačom niz uže. U petak 14. septembra održan je baletsko-plesni spektakl Flash Dance u sportskom centru Petrovac na Mlavi. Baletsko-plesni studio New Stars večeras pravi jedan spektakularan baletsko-plesni spektakl. Ovaj koncert je trebao da se održi u junu, ali nažalost zbog vanredne situacije koja je tada bila nismo uspeli da ga održimo, tako da evo sada umesto za završnicu godine krećemo jedan, da tako kažem, koncert dobrodošlice. Mislim da je petak veče izuzetno i da će biti izuzetno. Puno dobre dece, puno dobrog baleta, puno dobrog plesa. Koncert kreće za neki minut i jako smo svi uzbuđeni i srećni i što je najbitnije spremni. Povezali ste nekoliko oblasti u plesu. Nekima se to dopada, nekima ne. Šta vi kažete? Naravno, iz tog razloga, zato što svaki čovek voli različitosti. Mi smo odlučile, Nevena i ja, da napravimo jednu baletsko-plesnu saradnju. Ta baletsko-plesna saradnja je neverovatno dobro uticala na svu našu decu. Postoje deca koje nenormalno dobro vole i igraju balet, takođe i ples. I mislim da smo spojile dve neverovatno dobre stvari. Da li ste vi zadovoljni sa ovim što ste do sada uradili sa decom i koliko su deca dobar materijal za učenje? Za nama je jedna jako dobra i uspešna godina. Bogatiji smo za veći broj dece, mnogo zlatnih medalja, mnogo srebrnih i mnogo bronzanih. Učestvujemo na međunarodnim turnirima i na našim državnim turnirima i mogu vam reći da su nam deca jako talentovana i jako uspešna. Da li da vas pitam, jeste li zadovoljni sa njima? Pa znate kako, uvek kažemo da može bolje, ali ja ću biti skromna pa ću reći da smo jako zadovoljni. A puno sreće u večerašnjem koncertu i naravno u onome što nam pripremate, a znam da uvek ima dosta dobrih stvari. Tako je, hvala vam najlepše i dođite nam sledeći put. Tu smo uvek za vas, hvala. U subotu 15. septembra održana je promocija mini rukometa na gradskom trgu u Petrovcu na Mlavi. Pored centralnog terena na kome su se učesnici oprobali u mini rukometu, postavljene su još i 4 stanice sa raznim rekvizitima, više u prilogu. Imamo jedan divan povod ovdje za okupljanje na našem gradskom trgu. To je nastavak jučerašnje manifestacije, to jest revije, 6. revije mini rukometa koja se desila kod nas u osnovnoj školi, to jest u organizaciji osnovne škole Bata Budić u sportskoj hali Petrovac. Ovdje nastavljamo danas, imamo kao što vidite postavljen ceo teren sa nekim stanicama sa strane gdje smo opet okupili dosta dece, ljudi, da jednostavno eto, pokušamo da omasovimo taj naš sport, to jest jedan od najpopularnijih dvoranskih sportova u Petrovcu. U ime kluba da se zahvalim, u ime muškog i ženskog rukometnog kluba Sloga, da se zahvalim
lokalnoj samoupravi, opštini Petrovac na Mlavi, Direkciji za omladinu i sport, kao i Sportskom savezu na pomoći pri organizaciji šeste revije mini rukometa. I takođe želeo bih da pozovem sve dečake i devojčice da dođu kod nas u klub da treniraju. U muškom rukometnom klubu ćemo voditi školu rukometa Miloš Ilić i ja. I prvi trening će biti u sredu u 7 sati u hali Dragutin Tomašević. Dok će vam jasne informacije za devojčice, to je ženski rukometni klub, dati trener Srđan Ilić. Što se tiče samog treniranja i treninga, škola rukometa za devojčice je već krenula od 1. septembra. Mi već imamo ustaljene termine, to je utorkom u sali srednje škole Mladost, gimnazije Mladost, znači od 18 do 20 časova, i vikendom je u sportskom centru u Dragutin Tomašević, znači u našoj sportskoj hali, od 10 do 12. Tako da ja ovom prilikom da pozovem sve devojčice zainteresovane od prvog razreda pa nadalje da se prijave, da dođu, takođe bi sve dečake. Mi sve smo ovo radili, znači i ovu reviju i prethodnih godina i ovo danas na trgu, sve ovo u cilju te promocije, da probamo što više dece da okupimo, jer kažem, rukomet u našem gradu zaista ima dugu tradiciju, posebno ove i čak i prethodnih godina, znači muški i ženski klub imaju jedan zaista dobar status, ne samo u našem gradu, već i u celoj našoj zemlji zbog rangova takmičenja koje igramo, i zaista smo na mapi Srbije u nekom gornjem, da kažem, nivou i po broju dece koje imamo, a i po uspesima koje naši dečaci i devojčice prave na tim takmičenjima rukometnim koji su pod okriljem Rukometnog saveza Srbije. Pa eto, mi kao svi profesori fizičke kulture, naravno, tu izlišno je govoriti o značaju, pre svega tog zdravstvenom značaju za bavljanje sporta. Moram da napomenem da naša ideja je ta da okupljamo decu već od prvog razreda osnovne škole, s kojima neće isključivo da se rade elementi rukometna. Ta deca još su u nekom uzrastu gde nisu u stanju da na pravilan možda način usvajaju elemente rukometne tehnike, ali zbog toga nam je cilj da se ta deca na jedan svestran motorički način sve više osposobljavaju, da bi tamo već kad dođu u nekim godinama, 10-12 godina, na jedan pravilan način usmerila i obučavala što se tiče elemenata rukometne igre. U Novoj Pazovi se od 14. do 23. septembra tradicionalno održava festival pozorišnih predstava u čast Mirka Tatalovića Ćire. U subotu je nastupilo pozorište Bata Bulić iz Petrovca na Mlavi sa predstavom Daj mi svoju ženu, koju je po tekstu Michaela Stewarta režirao Branislav Nedić. I evo nas po završetku predstave u Novoj Pazovi, stara ekipa. Ko je po redu ovo izvođenje? Vodite evidenciju. Vodimo, naravno, ovo je 8. po redu izvođenje, i evo nas, kao što ste rekli, na ovoj Pazovi sa predstavom Daj mi svoju ženu, koju je po tekstu Michaela Stewarta režirao Branislav Nedić. I dobro, vas dvojica, hoćete vi da date konačno te žene ili ne? Pa, slušajte, one su naše, mi možemo, eto tako, u predstavi samo, možemo, ali nikome da ih ne dajemo, ne. Ne, dobro, ništa. Ne dajemo ih nikome. A dame, šta vi kažete, jel su oni stvarno ovakvi ili sad zbog kamere? Na sceni nisu tako baš isključivi i stidljivi, moram da vam kažem. Privatno ne znam, nisam proveravala. Ovaj, kao što je Jelena rekla, vodvilj koji je Nedić režirao pre jedno skoro godinu dana, nešto manje, zahteva možda malo veći kontinuitet igre da bi bilo brže, ali mi smo se potrudili da prvi put u Novoj Pazovi pozorište Bata Bulić iz Petrovca predstavimo na jedan lep i šaljiv način. Ja sam lično zadovoljna igrom, moji partneri, pogotovo muški deo ekipe, na sceni bio jako slobodan, pa smo, eto i mi dame, malo stidljivije po prirodi se pokrenule na sceni. A van scene vidjet ćemo, noć je duga. Pa, sve je moguće, a na plakatu piše 16+. A jel to važi i za kavaljere ili samo za vas? Oh! Kakav kompliment! I za kavaljere. Šta kažete za ovako jedno gostovanje, s obzirom da ste vi Petrovačko pozorište, amateri ste, svi radite druge poslove,
Pa jel možete da se živi od ovog amaterskog pozorišta ili se samo živi za to pozorište? Živi se za to pozorište. Mislim, daleko od toga da mi ovo radimo da bi nam se isplatilo materijalno. Mi ovo radimo zato što volimo i ja bih naglasila da se ova predstava zadnji put igrala 10. maja. U Jagodini. Da, 10. maja u Jagodini, tako da smo mi imali duži vremenski period pauze. Pa je ovo onako, puno nam je srce što je to i prvi put u Pazovi i lepo je prošlo. Probudili moram, smo predstavu. Da, jeste, ali ja moram da pitam, recimo evo tebe, igraš u nekoliko predstava, se desi da pobrkaš tekst? Pitali su me to već ranije, ali ne, mi se dobro pripremimo svi pred svako izvođenje, tako da svako uđe u svoju ulogu na način na koji treba i utisak naš večeras jeste da smo, mislim, dobro odradili posao, nekako smo kao što Milica kaže, išli u sve to bilo u kontinuitetu, dali tu svoju energiju koja je potrebna za ovu predstavu, tako da smo mi vrlo zadovoljni. I dobro, kad završite predstavu, sačekaju devojke, neko dobije cvet. Bože, ja sam prijetno iznenađen, hvala dami koja nam je dobro. Ovo je bilo namešteno. Pa feminizam, svi smo jednaki, red je mi cvet da dobijemo, stvarno. Da, inače bi bio seksizam, samo dame dobijaju cveće. Yeah. A vidite, baš ide u kuhinji, ide u kuhinji, dajte nama po cvet. Iz koje bašte je to stiglo, da li se zna? Iz Vršačke bašte, iz Vršačke. Naravno, Vršačka bašta. Mi smo ovde u Novoj Pazu imali veliku podršku Vršačke publike i hvala im puno. Pozdrav za Vršac. U galeriji Krug u Petrovcu otvorena je izložba slike, nakiti, skulpture Vesne Maksić i Zorana Stojanovića Pepea. Večeras u 19:00 bit će otvorena izložba u galeriji Krug od dva autora koji su iz našeg grada i članovi udruženja likovnih umetnika opštine Petrovac, i mogu da kažem da to je jedna prelepa i prejaka izložba. U pitanju su slike i nakit Vesne Maksić i skulpture Zorana Stojanovića Pepea. Ono što bih odmah rekao i preporučio svim ljubiteljima umetnosti da dođu i da pogledaju, jer su slike izvanredne i skulpture su izvanredne. I ovo se prvi put desilo u galeriji Krug, da spojimo, da kažem, različite medije i različite poetike, i da to bude, nadam se, dobro spojeno i da jedna drugu praktično dopunjuju, odnosno jedna poetika drugoj poetici daje snagu i u izrazu i u boji i u obliku. Nama zaposlenima u kulturi i u struci je uvek zadovoljstvo i radosni smo kada u galeriji ugostimo neku međunarodnu izložbu nekog poznatog i priznatog autora, veliku likovnu koloniju, ali nam je nekako uvek draži, nekako smo više radosni kada u galeriji udruženja petrovačkih umetnika se upravo nalaze radovi tih petrovačkih entuzijasta. Meni je večeras pripala zaista izuzetno zadovoljstvo i čast da vam predstavim radove Vesne Maksić i Zorana Stojanovića Pepea. Naime, sticajem okolnosti, ova dva autora su odlučila da vam svoje nove i novije radove predstave na jedan malo drugačiji način nego što smo to navikli do sad od njih, a to je ovo što je upravo Dragan rekao, kroz koncept jedne zajedničke izložbe koja se do tri autora toleriše kao samostalna izložba. Nije postojala neka konkretna tema na koju su autori zajedno odgovarali pa su napravili zajedničku izložbu, ali je komunikacija umetničkog stvaralaštva Zorana i Vesne počela mnogo ranije nego što smo ih mi stavili u ovaj jedan zajednički prostor. Iako je reč o potpuno dva različita umetnika, naravno ono što svi vidite na prvi pogled, oni se izražavaju kroz potpuno dva različita likovna medija, to su dve različite likovne poetike, stila, forme, razmišljanja, ali ja kao njihov stručni saradnik u nastajanju ove izložbe sam u toj različitosti videla da ih ona ne razdvaja, da ona ne smeta jedna drugome, nego da ih spaja na jedan način da stvara jedan novi umetnički senzibilitet. Da vidimo kako nas vreme očekuje narednih dana.
Utorak sunčano i toplo, vetar slab i umeren jugoistočni. Minimalna temperatura od 10 stepeni, maksimalna dnevna do 25. Toliko u vremenskoj prognozi za utorak. Sledi još jedan kratak pregled najvažnijih vesti. Svečano su upuštene u saobraćaj dve novoasfaltirane ulice u selu Šetonje, opština Petrovac. Dan pešačenja obeležen je i u Petrovcu na Mlavi. Baletsko-plesni spektakl Flash Dance u sportskom centru Petrovac. Održana je promocija mini rukometa na gradskom trgu u Petrovcu. U Novoj Pazovi je nastupilo pozorište Bata Bulić iz Petrovca na Mlavi. U galeriji Krug u Petrovcu otvorena je izložba slike, nakiti i skulpture. Bilo je ovo sve za danas. Ostanite uz program Radio Televizije Braničevo. Prijetno!